Hej, drugari, u prošloj školskoj godini uradili smo velike stvari. Uz pomoć SBB fondacije podigli smo ekosvest đačke nacije. U akciji Ne prljaj, nemaš izgovor, izazov, prevazišli ste očekivanja i bili na visini zadatka. Preko 50.000 učenika. I 614 škola. Više stotina radova. I to kako? Jedno veliko bravo za vas. Na vidiku je raspust. Ne prljaj. Nemaš izgovor. Čuvajmo Srbiju!